Pevačka grupa Toše Proeski iz Kačareva, 15 učesnika u tri sekcije, bila je gost na trećem programu Oktobarskih dana solidarnosti koju realizuje Staropazovački centar za socijalni rad. Predstavit ćemo se starim a cappella pesmama iz Egejske Makedonije, iz Resena i Centralne Makedonije. Zatim ćemo se predstaviti opet nekim starim pesmama uz muzičku pratnju. Jedan deo grupe će pevati uz muzičku pratnju i deca će i recitovati i pevati i imaju dva kratka skeča. Klub za dnevni boravak posetiocima 9. oktobarskih dana solidarnosti mesto je posebne pozitivne energije. Bila sam u bolnici, došla sam kući u ponedeljak, u utorak sam već ovde bila na poselu i odmah i pevala i se, i meni to mnogo znači. Ja već sam toliko godina spremao svaki put srcadi, to je meni zadovoljstvo, kao da sam moje srce dala svakom, pravim srcadi i mesim uvijek neke kolače. Poseta sva tri programa koji se održavaju svakog utorka u mesecu oktobru je zadovoljavajuća, rekli su predstavnici Centra za socijalni rad. Imamo veče koje je posvećeno Makedoniji i naziv sam je Makedonija u srcu. Negde kada sam i kreirala program, pošla sam od toga da Makedonija jeste u srcu svih ljudi koji ne žive tamo. Mi smo presrećni što možemo da omogućimo građanima. Nažalost, bili bi presrećni da možemo cele godine, ali ipak oktobarski dani su znači uspešni i ja želim da potraju koliko je to moguće. Kalendar dešavanja oktobarskih dana solidarnosti i naredna dva utorka predviđa najpre muzičko veče dečijeg hora Svetosavsko zvonce, zatim i koncert povodom stogodišnjice završetka Velikog rata kao poslednji program manifestacije utorak 30. oktobar.